Da li ste znali da možete da oželite pelcere bosiljka? Sada je već, da kažemo, negde pred kraj sezone, da li bi sajenje uspelo, da li ne, kako bi biljke uspele da izniknu i porastu. Ali imate jedan mnogo sigurni način, ukoliko želite da imate ono što se kaže začin sveži u kuhinji, na kuhinskom prozoru. Postupak je vrlo jednostavan. Od bosiljka uzmete ove bočne pelcere, dužina je nebitna, pa dobro, da ne bude baš ispod 5 cm, 5 do 10. Dakle, njih lepo otkinemo ili izrežemo, sve jedno, 5 do 10 cm dužine i skinemo sve listiće, ostavimo eventualno jedan ili dva gornja para. Uzmemo jednu teglicu sa vodom, otprilike trećina stabla treba da bude u vodi, mlaku vodu naravno, najbolje možda odstojalo 1 do 2 dana, list nikako ne sme da bude u vodi. Dakle, da ponovimo, otprilike trećina stabla u vodi. Kada smo to stavili u staklenu, obavezno providnu teglicu da bi imalo i svetlosti. Onda to nosimo na svetlo, sunčano i toplo mesto, isto kao što i traži odrasla biljka bosiljka. Dakle, sunčano, a vlage već ima. Onda to ostavite i posle 5 do 7 dana pojavit će se žilice. Mi smo ovo, sada što ćemo vam pokazati, pogledali posle nekih 8-9 dana. Žilice su bile i ranije, jer vidjet ćete, ovo se već oživilo fantastično. Žile su već izuzetno dobre i može se prisađivati. Evo vidite. Znači, njih izvadimo i onda presađujemo. Ovaj bosiljak vam može trajati dok se razvije u narednih 4-5 meseci, sigurno negde do februara, marta može vegetirati, znači na toplom i svetlom mestu, obavezno pored najsunčanijeg prozora, poželjno je da ima toplotu, neki radijator ili grejno telo ispod i zalivanje. I imat ćete sveži začin u kuhinji. Od 8 pelcera koje smo stavili, jedan nam se nije oživio. Dakle, 7 je uspešno oživljeno. I to sada stavljamo u ove male saksijice kao rasad. Za nekih 20-ak do mesec dana, kada malo porastu, stavit ćemo ih u veće saksije. I to nosimo, dakle, na toplo i sunčano mesto uz redovno zalivanje. Kada zahladi, unosimo u kuću pored, dakle, kao što smo rekli, najsunčanijeg prozora. A zimu ćemo vam i pokazati kako napreduju te naše biljke. Evo vidite. Eto. Dakle, one su u ovim čašicama, kao što smo rekli, kasnije idu u veće saksije, imat ćemo svežeg bosiljka i u toku zime, a to isto možete i vi da uradite. Do sledećeg videa, pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.